Možete ovako kesicom i krenete ga lupate. I sad ćemo pile da isječemo na sitne deliće. Torbica nam je gotova, da ćemo da sklonimo sada sa strane. Sada stavljamo novu šerpu, stavljamo da se greje i stavljamo ulje unutra. Evo, ovoliko je dobro. Pirinač je isto gotov, možemo ga staviti sa strane. I meso je isječeno. Ulje je ugrijano i možemo staviti meso unutra. Meso je bitno staviti polako. Ne brzati da ne bi počelo svuda da pršti. Živojin je pritekao u pomoć. Mora, ja volim da meša meso. Živojin meša meso. A dok Živojin meša meso, ja ću da izbacim vodu iz pirinča. Pa valjda može i nekad brat da pomogne sestri. O, izgleda wow. Živojin je uspešno napravio meso. Sada treba da izbacimo vodu iz mesa. Znači samo voda treba da se izbaci iz šerpe. I sada ide najzanimljiviji deo. Stavljamo pola senfa. I stavljamo cijelu jednu ovu malu pavlaku. Sada treba sve to promešati. I